stigli u Veneciju. Meni je ovo treći put, ali svaki put se radujem. Stigli smo, znači čim bukvalno pređete most, pošto smo mi kolima, tu smo se parkirali, postoji parking garaže. Dnevno košta 20 evra, 21 euro, nisam sigurna. I ovaj, zatim smo od garaže do ovde, znači do, da kažem, mislim da smo ovde baš blizu centra, blizu trga Svetog Marka. Imate na svakih 10 minuta brodiće koji vas vode. Karta po osobi u jednom pravcu je 7,5 evra, tako da je to odlično. A možete i pešaka, ali pešaka mislim da 5 km. Tako da smo se mi sada ipak odlučili u jednom smeru ovaj da uzmemo brodić, a ukoliko bude bilo, ukoliko budemo mogli da šetamo još dodatnih 5 km, vratit ćemo se pešaka. Eto, to je to. Sada slede kadrovi iz predivne Venecije. Šetamo i tražimo neko mesto lepo gde ćemo da jedemo. A ja sam morala da spustim rep punđu jer mi bukvalno imam osjećaj da je krenuo polako mozak da me boli, koliko me boli teme od pletenica. Znam da mi je toliko vruće, samo to znam. I da ne znam kako ću da izdržim, ali ovde nekako još smo u hladu pa mogu da pustim kosu. Poslije moram ponovo da je vežem i mislim da sam za neki naredni period završila sa pletenicama, mislim da je moje teme oštećeno. Inače, šetamo, eto, sve je nekako ono, predivno, gde god da gledate je predivno. Ja se trudim da vas snimam što više tako tih, ali verujem da će vama sve to delovati isto, jer su sve to mostići, voda, gondolice i sve to uživo, verujte mi, drugačije i svaki ovaj most ima neko, drugačije vam izgleda iz nekog razloga. A na snimku će vjerojatno sve to delovati onako isto. No dobro, eto. Ukoliko imate u planu da dobit ćete Veneciju, verujem da će vam značiti, eto, tako da vidite neka mesta. Što se tiče preporuka, ja stvarno, iako sam ovde treći put, nemam neku preporuku da vam sad kažem idite tu i tu, bukvalno samo šetite, šetite. Mi iz jedne uličice skrećemo u drugu, treću, samo šetite. To je moja preporuka. I ja ne znam, meni svaki most posebno nekako bori s nogu. Nije nekako ovde do mostova i do vode, nekako prosto mislim da Venecija zrači tom nekom energijom, da sve što vidite vama onako bude wow. Krenuli smo kroz park da prođemo.
Idemo do crkve Santa Maria della Salute. Nešto me je gricnulo. Joj, koje ovo uživanje. Sati kasnije. Oh my god, you still have your...